Zdravo, dules, klek, pokret je lek. Znači imam u rukama patiku Saucony iz serije neutralnih patika. Znači nema za pronatore, supinatore. Model Kinvara 7, sasvim nova patika, nenošena, ali i šta možemo reći o patici? Znači imaju ovde posebne gume, pa ovde drugi materijal. Pa možemo reći da ovaj materijal izgleda ovako mek, kao kod nekih Skechers patika, ali je ovaj materijal izgleda kao stiropor onako, je jači nego kod Skechersa. Ali nije tako ekstra jak, znači možda se oguli, ali je jači, bar ovaj donji deo. Znači šta možemo da reći o ovoj patici, znači baš laka patika, znači neutralna, Everrun Tai John, znači lagana, meka, nežna, znači uživanje da nosiš, i ona je za neko tempo trčanje, znači neki deonica ili neki 5 puta kilometar kad radiš ili 400 km ili neki tempo od 5 km ili od 10 km tempo ili trke i to je to, znači vrlo povoljna, znači nije toliko za šume, za ono, premda ja sam u sličnim koji je Kinvara 5, znači išao i po šumama i ovo, ono, meni je sasvim okej, zato što patika ovde diše, znači ekstra i lagana, znači meni je onako prija, to nema veze što odem po šumi, pa na asfalt, bilo gde, znači ne smara patika, je sasvim okej, lagana, ne. Tako da mora da se pazi sve o svemu na nju da izdrži. Znači odlučite da ne nosite možda u šumu uopšte, nego samo po nekom asfaltu ili tartanu, bilo čemu da gde radite neke tempe. I znači može i trke na 5 km, 10 km, pa i polumaraton. I u principu za malo lakše trkače, znači one spremnije, prave trkače i malo koji nisu gojazni. Znači nema nikakvih ovde ojačanja, specijalno da je nešto čvrsta, znači sasvim nežna, sasvim fina patika. Ovde je tu malo neko ojačanje na predelu, a stabilizuje malo nogu, ali u principu ona je neutralna. Da ništa to ne smara i ona je samo za te toliko za trening. Ako neko ima problem sa nekim, je pronator, znači uvrće mu se noga, nema veze na koju stranu, on koristi ovu trku samo za po neki taj jaki trening i na primjer za trku i samo za ta, a ono ostale na ostale treninge onda trči sa nekom patikom koja mu prije za nogu, znači određeno zdravstveno da bude dobro za nogu i da mu ako propada na neku stranu da mu to vraća i tako na većini treninga to nosi, a ovo samo za specijalne treninge i za trku može neutralno. Kraće trke, već za malo duže, isto neka. Onda koja je povoljnija za stopalo i zdravstveno, ali opet da je neka ovako malo mekša patika. I lakša, po mogućnosti. Ovo je baš, znači, nežna, fina, meni se to sviđa da nekako se odmaraš
kad nosiš njima. To je to. Dule, skrek, pokriti, lek, kimvara, sokoni, kimvara. 7. Sad već ima, ne znam, 11 i to. Ovo je 7 iz juna 2016. godine je model. To je te, čao, prijetno.